zamolio gospodina Aleksandra Vučića, predsednika Republike Srbije, da nam se pridruži na bini i obrati prisutnima. Poštovani predsedniče Narodne skupštine Republike Srbije, uvaženi ministri, poštovani direktore agencije, službe, kako hoćete, gospodine Gašiću, pripadnici službe, ne možemo se isključivo oslanjati na našu vojsku kako bismo ostvarili ciljeve nacionalne bezbednosti. Moramo da imamo jaku civilnu službu državne bezbednosti, podjednako moćnu, jednako snažnu, jednako dobro finansiranu. Kada je ovo rekao bivši američki predsednik, Barack Obama imao je na umu sve izazove koje mirnodopsko vreme postavlja pred državnu administraciju. Danas, i to je sve što sam pročitao danas, čini mi se da živimo u vremenu u kojem i aktivnost naše službe je najvažnija, posebno prema spoljnom faktoru. Ako smijem da primetim, a za mnoge od vas ne iz službe, već za druge goste, bit će iznenađenje, Beograd je poslednjih nedelja poput Kazablanke. Kada imamo goste iz Rusije, otkrivamo one iz zapadnih službi koji ih prate u stopu, kada imamo goste sa zapada, onda one druge koji ih prate u stopu. I to govori samo koliko su svi zainteresovani, ne samo jedni za druge, već i za ovo parče zemlje koje bismo želeli da sačuvamo za sebe i za naše pokoljenje. Po tom pitanju, čini mi se da, iako smo mnogo puta kroz svoju istoriju bili u teškim i komplikovanim situacijama, neretko smo govorili da je uvek bez naše krivice, nekada da, nekada ne. Ali ovoga puta sasvim bez naše krivice uvučeni smo jedan začarani krug iz kojeg kao da nema izlaza. I to nije pitanje o kojem svi znaju odgovor u ovoj zemlji, čak i kada ne pročitaju nešto. Kada govorite o planu Scholz-Macron, svi su se već izjasnili da li su za i protiv. Nikoga nije ni video. Niko. Video sam ga ja, ali dogovor je da ne ide u javnost bar još neko vreme. I svi već imaju svoje mišljenje. I svi su već javno izneli svoj stav. I u takvim uslovima možete da mislite kako i koliko je teško da bilo šta radite. Kada imate podeljenu javnost oko nečega što ljudi nisu ni videli. Niko pojma nema šta piše u tome. Ali dovoljno da se izjasne. Ovo sam rekao zbog nečeg drugog. Što na isti način sa jednakom nepodnošljivom lakoćom površnosti i neodgovornosti istupaju i naši partneri sa svih meridijana sveta. Što znači, ako vi mislite da bi bilo dovoljno da Srbija kaže sutra uvodimo sankcije Rusiji, ne, tapšali bi nas po ramenu 5 dana, 6 dana. Danas im to služi kao motka i malj da nas udaraju u svim forumima, pošto ne mogu većeg i jačeg, ali mogu malu Srbiju. Pa će nama da rade sve ono za što će da optužuju Rusiju, da rade nekim drugima. Ne bi to bilo dovoljno. Posle svega, verujte mi, nekoliko dana rekli bi ili ste za budućnost, ili želite da budete na pravoj strani istorije, ta čuvena sintagma, prava strana istorije koju ste bezbroj puta čuli kada idete u inostranstvo i po ambasadama ili kada pratite, čujete, slušate. A ta prava strana istorije nema veze baš mnogo s argumentima, već da ste na njihovoj strani. A ako niste na njihovoj strani u svakom trenutku, odmah niste na pravoj strani istorije. A ta prava strana istorije vam kaže odrecite se Kosova i Metohije, jer jedino tada ćete dobiti neki mali poklon,
Iako nećemo vam baš reći šta će biti taj mali poklon, i bit će ipak mali. A padne li vam na pamet da odbijete samoukidanje, onda ste u problemu. Ja vam ovo govorim, dakle, samo da biste znali jednu stvar. Ne preti niko danas meni kao Aleksandru Vučiću zbog mesta predsednika Srbije. Ni prete neskriveno cele našoj zemlji i njenom opstanku. I samo hoću da to svi znate. I kao što vidite, prvi put na ovako otvoren način govorim. Ništa nije dovoljno. Kažu, problem su im izbjeglice. Evo, nema problema. Ukinućemo vize, neke su bezvizni režim za neke od tih zemalja postoji još od 1965. godine, poput Tunisa. 57 godina. Posle 57 godina, zato što je njihov hir, nema problema. Usaglasit ćemo se. Problem u Srbiji, ok? Problem Burundi, Indija, rešit ćemo problem. Mislite da će bude dovoljno? Neće biti ni vest. Neće biti ni vest. Da uvedemo sankcije zato što njima smeta da postoji jedna zemlja koja štrči i koja želi da ima pravo na slobodno mišljenje. Samo na svoje mišljenje, ništa više. Koja nikoga nije ugrozila, koja nikoga nije napala, koja svojom nogom nije kročila na tuđe tle. Kao što Kosovo i Metohija nikada nisu bili tuđe tle. Nijednu zemlju nismo napali, ali smo bili surovo kažnjeni. Surovije nego Irak i Afganistan, jer njima nisu odvajali Basru od Bagdada i nisu im odvajali Kandahar od Kabula. Surovije nego Sirije, jer im nisu odvajali ni Alepo, ni Homs od Damaska. I sve to kad ostavite po strani, čekaće nas teški izbori u budućnosti, mnogo problema. Svuda su samo interesi, tako će i mnogi sa istoka samo da gledaju da budemo što dublje uvučeni u problem. Jer kad postoji još jedna zemlja u problemu, time i njima lakše, a o licemerju ovih sa zapada da i ne govorim. I ostaće veoma malo nas koji imamo samo jednu zemlju i koji ne mislimo i ne idemo licemerno među ljude i da govorimo, ej, ako si za sankcije, to je u najboljem interesu Srbije. E, ako si protiv sankcija, ja znam da je to u najboljem interesu. A pri tome ni jedni ni drugi ne razmišljaju o interesima Srbije i ne pitaju se dokle smo stigli i šta je to što nam je nad glavom, već bi jedni da se dodvore zapadnim ambasadama, a drugi imaju svoj a priori junački stav, ali ako može po tuđoj grbači. I tu ćete posebno da primetite one koji su mnogo puta bili na vlasti, a koji nisu smeli da se nakašlju pred stranim državnicima. Da ne pominjem da su im ambasadori određivali kako će vlade da izgledaju, a danas su strašno postali hrabri, valjda računaju da smo svi zaboravili kako su se realno ponašali. I sve sam ovo rekao zato što me mora velike brige, zato što verujem da u poslednjih 23 godine, 24 godine nismo bili u ovako teškoj situaciji, a da ništa nikome nismo uradili. Ali apsolutno ništa nikome. Da nikome nismo uzeli ni jednu firmu. Da nikome na rep nismo zgazili. Ali šta da radite, dođu takva vremena. I u svetu postoje, ne samo kod nas, vunena vremena. A u tim vremenima uloga službe je velika, značajna, ne samo kao ljudi koji obavljaju pre svega važan kontraobaveštajni rad, već i ljudi koji moraju i za koje se računa ne da rade za Ruse ili Amerikance, jedne ili druge Evropljane, već za ljude koji znaju da će bez obzira na težinu pritiska i na težinu posla uvek da budu u svoju zemlju, uvek da budu u svoju Srbiju. Ja znam da to nije lako, ovo je samo jedan od govora, ali
Ja od tog zahteva za Bezbednostnu informativnu agenciju neću odustati, jer to je deo državne građevine. Divno je što ste sve izmenili. Bata je sjajan domaćin. Imate fantastične zgrade, imate izvanredne uređaje, imate mnogo novih kola, imate sve što poželite. To dobre plate. Da li uvek može bolje? Može. Biće. I sada će biti. Ali dobre plate. Vrlo dobre plate. Za naše uslove. Ali državna građevina, uzeo sam tu sintagmu iz vašeg filma, državna građevina podrazumeva ljude okrenute državi, svojoj, ne tuđoj. Ponavljam, svojoj, ne tuđoj. I zato vas molim da volite Srbiju, da štitite Srbiju i da čuvate Srbiju. Svim nagrađenima i svima vama čestitam praznik i hvala vam najlepše. Živela Srbija!